Super se lepi. Ovo je super. Ono, pre nedelju dana taj je bio jako suv. Ja sam skupio u našem dvorištu, pa ću posle lepiti. Već sam jedan napravio. Pravit ćemo porodicu Sneška. Baš super se lepi. Sneško number 2. U pripremi. Moramo pokazati kako prave Sneška, pošto ne znaju svi. To će biti glava, jel' tako? Snowman head. E, bravo. Nemoj ga jako pritiskat. Nemoj jako pritiskat jer će raspast. To. Odlično. E, bravo. Baš je veliki. Hvala lijepo. Poslije ću navratit kad mu napravite oči i nosić. Ćao. Ja sam napravio u našem dvorištu. I to sam stavio. Sa mnom. Tako da... It's starting to snow again. Beautiful. The powerful snowman. Beautiful, beautiful. Wow. Almost. I got it on my head. Oh, yeah. Snowman number 55. Mm-hmm. Dudova šuma. And the creators. Mm-hmm. To jest ljudi koji su ga napravili. Mali, slatki. Sa mašnom, šalom. Ima još jedan. Mini, taj isto jako dobar. Gdje je taj? A, vidim ga. E, bravo. A to mi tata napravio. Super. On je smislio. Odlično. Snowman number 56. Bravo! Odličan je!